Mogu da kažem da danas prisustvujemo jednoj istorijskoj sednici. Zašto istorijskoj? Zato što je ovo prva sednica Saveta za rodnu ravnopravnost Skupštine grada Subotice i prva sednica sa kojom se zajedno održava i Skupštinski odbor za ravnopravnost polova autonomne pokrajine Vojvodine. Ono što je najvažnija današnja tačka dnevnog reda jeste Savet funkcioniše, odbornice u Skupštini grada Subotice su u potpunosti spremne da prihvate politike, takozvane rodne pedagoške politike i da daju svoj doprinos razvoju ovih politika i danas će se konačno inicijativa koja je bila na prošloj Skupštini i koja je prihvaćena od 23 odbornica, 22 su je potpisale, prihvatiti inicijativa za formiranje ženske odborničke mreže Skupštine grada Subotice. Ono što je veoma važno je sledeće. Subotica je samo jedan u nizu gradova i opština gde su već formirane ženske odborničke mreže, skupština, opština ili gradova. To su političarke iz raznih političkih opcija koje uopšte neće na neki način kršiti pravila stranačkih obeležja, nego ćemo sve zajedno raditi na ono što je važno, a to je demokratija odborništva, to su, kao što sam već navela, razvojne rodne politike. Ja sam od odbornica koja podržava formiranje ženske odborničke mreže u aktivnom sazivu Skupštine grada Subotice. Veoma je bitno naglasiti da je to neformalna grupa, nezavisna od partijskih i političkih ubeđenja, upravo kao što je i prethodnica moja rekla. I jako je bitno da ćemo zajedno jedinstveno raditi na unapređenju položaja žena. Što se tiče samog konstituisanja ove neformalne odborničke grupacije koja će nositi naziv ženska odbornička mreža, to će se desiti u nekom sledećem periodu. Ovo je samo jedna sednica gde će se prihvatiti znači inicijativa za samo formiranje ženske odborničke mreže, tako da sad više detalja u odnosu organa upravljanja, vidi koordinatorki i predsednika ženske odborničke mreže, ja još ne mogu da iznesem, to će biti zajednički neki konsenzus svih odbornica koji će prisustvovati na konstitutivnoj sednici. Koliko ima žena u Subotici? 23, od toga 22 odbornice su podržali ovu inicijativu za formiranje ženske odborničke mreže. Ko nije potpisao? Imam informaciju da jedna nije potpisala, pošto smo se usaglasili pre par minuta, pre početka ove sednice, ja mislim da oni koji će voditi ovu sednicu će imati više detalja da se to kaže. Subotica kao Skupština grada znači pripada jednoj od ovih opština koji imaju Savet za rodnu ravnopravnost i upravo taj savet ima tu inicijativu za formiranje ove ženske odborničke mreže. I ja mislim da imamo i stvarnu podršku od Skupštine grada Subotice i od predsednika Skupštine grada, zato što ovo nije prvi put da mi kao žene učestvujemo u nekim tim seminarima, konferencijama koje se tiču rodne ravnopravnosti i tu je uvek Skupština grada bila voljna da podrži sve naše akcije obezbeđivanjem prevoza i stvarno dala nam pune podrške i za održavanje sastanaka ovih ženskih odborničkih mreža kao i ovog saveta. Ja nisam član i ovog pričam kao odbornica koji učestvuje samo na tim seminarima i skupovima. Kada je u pitanju rodno senzitivno budžetiranje, koliko će savet imati tu neku odlučujuću ulogu i koliko će imati mogućnosti da ispravi neke nepravilnosti? To je jako ozbiljno i odgovorno pitanje i odgovor bi trebao isto tako da bude. Međutim, nažalost, još ne možemo ništa konkretnije reći o ovome. Naravno, to opet ide saglasno sa odlukama koje će doneti Skupština grada i zajedno sa svim savetima koji istupaju prirodni ravnopravnosti. Zadovoljstvo mi je da sam danas u Subotici i što je Savet za ravnopravnost polova Subotice pozvao odbor kojim ja predsedavam, da mi danas budemo vaši gosti, jer ćemo biti u mogućnosti da iniciramo formiranje, odnosno da pomognemo inicijativi formiranja odborničke mreže. Veliki broj mreža smo već formirali na nivou pokrajine. Obilazimo savete, razgovaramo s njima. Saveti su ti koji treba da pomognu odborničkim mrežama da rade, jer su odbornice te koje se smenjuju, a saveti bi trebali da budu skupštinsko telo i treba više o toj materiji da znaju i da im to predoče prosto ne. Tako da danas ćemo ovde pričati o tome šta je savet radio, kako je radio savet, da li je nalazio neke prepreke, u čemu možemo da im pomognemo. Hoćemo da se uvežemo vertikalno sa svim lokalnim samoupravama i naravno odborničku mrežu da podstaknemo da počne da radi kao što radi lokalne samouprave, jer svedoci smo već da je pre dve nedelje bila prva konferencija odborničkih mreža u Subotici, gde se razgovaralo o svim temama kojima se bave uopšte odborničke mreže, tako da je dobro da se Subotica kao veliki grad priključi takvoj jednoj grupi odborničkih mreža.
iskustva su naravno različite od grada do grada, od opštine do opštine, kao što je bio slučaj sa savetima, gde imamo isto situaciju da su negde formirani, da dobro rade, primere dobre prakse, imamo savete koji su formirani zato što je to skupštinsko telo, a ne obavljaju svoju funkciju, imamo tamo gde nisu ni formirani, tako i sa odborničkim mrežama. One se formiraju na našu inicijativu, pokrenu neku akciju i mi stalno podstičemo ih time što ih umrežavamo na ovaj način kad dolazimo na teren, na lokalnu samoupravu, i time što organizujemo razne konferencije u Skupštini Vojvodine, gde ih pozivamo i upravo pokušamo da ih edukujemo i da im damo do znanja šta je to čime one treba da se bave. S obzirom da smo mi dobro povezani sa Narodnom skupštinom, ženskom parlamentarnom mrežom, gde smo bile juče i prekuče na konferenciji u Istočnoj Evropi parlamentarki, gde je bilo 11 zemalja i mi smo se uključili kao pokrajina, prosto postoji umrežavanje na svim nivoima i želimo da umrežimo i lokalnu samoupravu. I dve rečenice, šta im kažete, šta je to čime oni treba da se bave? One treba da se bave pitanjima koja su važna za lokal, a koja nisu usko politička. Znači, prosto da se bave onim što je važno za njihove građanke, građane, a da nisu politički usko vezane za to. Znači, pa ja obično navedem primjer Zrenja iz koga dolazim, gde su odbornice kupile jednu ginekološku stolicu za osobe sa invaliditetom i gde su imale jedan konsenzus. Znači, mi imamo potrebno za to, da je neko, za to nikad niko neće biti protiv. To je nešto što je opšte prihvaćena stvar. Znači, eto, takav jedan primjer ja ovdje kažem. Velika mi je čast da prisustujem inicijativi za osnivanje ženske odborničke grupe Skupštine grada Subotice. Skupština grada Subotice će svakako podržati formiranje ženske odborničke mreže u nastojanjima da rodna ravnopravnost postane zaista i stvarnost. Unapređenje rodne ravnopravnosti jeste jedan od ključnih principa u Evropskoj uniji, pa Subotica kao grad koji je svakako geografski na kapiji Evropske unije, logično je mora biti među gradovima u kojima će se ideja pune rodne ravnopravnosti zaista afirmisati i pretočiti u praksu.